Da se s njim nešto raspravim svađu. Ali eto, samo pa tebe ne treba da to da dotiče. Mene ne dotiče, Zlata, šta pa tebe dotiče on, pa ne treba on. Što te on dotiče, šta? Pa ili, ja je priznaj, jel imaš neke emocije prema njemu? Vi pa reci, pa nisam retardirana, nego tako se ponašaš. Meni ne smeta uopšte tvoja energija i ta komunikacija, taj vibe što bi rekao sa njim. Ja znam da on s tobom nikad ništa ne bi ovdje imao. Nikad u životu. Pa... Ti si krenula sad da pričaš ko Zorana, mene je Zorana ubeđivala mjesec i po kako... Ja tebe ne ubeđujem. Ja samo... Sad čekaj. Ja samo jednom kažem. Ja ovo što sam sad rekao više nikad neću ponoviti. Znači ti ako kažeš ne, to je za mene ne. A rekla sam ti 100 puta ne. Dobro, ali ja nisam tebi rekla prvo da ti si zaljubljen u njega, pa da mi ti kažeš. A to ti sad svi pričaju kroz kuću. Mene, šta ja danas, ti se griješ s njim, mene boli uvo, ja se okrenem i odem, jer ja znam da ne... Pa ti si ga dovela da me zagrli. Pa jesam, zato što nema ko drugi da te nasmeje, tebe ne može niko da nasmeje u kući sem njega. Pa realno. Ne razumem zašto tako osjećaš. Pa ne znam. Dobro. Evo te, što nisi tako zrela kad pričaš sa mnom, baš me ložiš. Žešće me ložiš kad si zrela, kad imaš neke gotivne zaključke. Ali Mina, meni ti nisi jasna, brate. Ti dovedeš njega... Znači, ti dovedeš njega i onda mi posle kažeš kao, meni treba da smeta to što se vi grlite. Pa grlimo se zato što, mene on više puta... Pa Neno, sad mi kažeš to. Ne, evo, vidiš ti, Dragice... Ne, nego rekla si mi, meni bi trebalo da smeta. I si tako rekla? Meni to ne smeta. Eto, ja sam rekla, meni ne smeta. Vidi, Dragice, eto, ti, evo, to je jedan veliki problem kod tebe, što ti u tvojoj glavi čuješ ono što ne želiš i napraviš svoju verziju. Znači, slušaj me kad ti govorim. Ja sam rekla, ja sam njega dovela da bi tebe nasmeo, da bi to raspoložio. Meni apsolutno to ne smeta. I meni da smeta, ne bi ja tebi ni dozvolila da mu priđeš da ga pipneš ovako. A ne lupom da se nasloniš, da ga zagrliš, da ga poljubiš. Meni to ne smeta. Nego, jednostavno, nisu mi jasne te neke, ta neka tvoja... da kažem, ta osjećanja, ne osjećanja generalno da si ti zaljubljena, nego osjećanja. Zašto baš on? Zašto ne Marko Miljković? Zato što me Marko nikad neće iznervira, zato što znači, zato što sam sa Markom generalno najbliža u kući. A šta si onda s njim? A on može da te iznervira? Ja ne znam... Evo, sad si se tu. Pokušavaš da izvučaš nešto? Ništa, kunem ti se, evo, stvarno ti se kunem, ne pokušam, nego razmišljam, pokušam da razmišljam kao ti u nekim trenucima.